Tako da mnogo je teže onima koji su, mislim, u tom odnosu o kojem mi pričamo, teže je onima sad porodici nego meni. Ja u tim trenucima na terenu ne razmišljam. Ti ne razmišljaš, ne razmišljam. I ne čuješ, da. Ne dopire. Mislim, čuješ. Sad ovo može da bude priča kao mnogo je lakše sportistima koji su na terenu. Ne u tom smislu. Znači, najviše boli one koji su igrali utakmicu ako se izgubi. Najsrećniji su kada se pobedi. Znači, ne može niko da uzme ni njihovu tugu i da kaže da je veće ili sreću. Ali, kažem, u ovim to kad bi poredio, ja ne kad pričamo o tom, o mom slučaju, moj pritisak ja ne osetim na taj način na terenu kako ga oni osete i kako oni gledaju i šta oni verovatno čuju na tribinama i ne znam ništa.